Dame i gospodo, molimo vas da ostanete na sedištima dok se avion potpuno ne zaustavi i dok ne bude isključen znak za vezivanje pojaseva. Budite pažljivi prilikom otvaranja gornjih polica i pre izlaska iz aviona proverite da li ste poneli sav prtljag. Nadamo se da vam je let sa nama bio prijatan. U ime kapetana i svih članova posade zahvaljujemo vam sve što ste leteli Air Serbijom i radujemo se novom susretu na nekom od naših sledećih letova. Za vaše sledeće putovanje molimo vas da posetite naš website airserbia.com i pratite nas na društvenim mrežama. Hvala i doviđenja.